počelo je i Disovo proleće, a danas je i Međunarodni dan poezije i dovoljno za početak jednog dobrog jutra. Dobrodošli u četvrtak, ja sam Maja Nikolić. Za nama je još jedna runda briselskih pregovora. Pred nama je utakmica za koju mnogi kažu da je više od igre. I govor ni blizu, ni daleko. Međutim, ono što je interesantno kada pričamo o tim i vrlo interesantna teza, praktično dva trgovca su u celoj Srbiji dođe do poslednjeg čina, obeležena presedanom da su pregovarači tokom celog dana imali pesa, mogao bi da se drastično naruši, tako pišu novinari dan. Dinar će oslabiti prema evru za 0,28. Jeste. I hvala vam. Mahanje i pozdrav i sve ostalo. Sve to tako. Počinje sada naš jutarnji dnevnik, a posle 8:30 Nenad Stojmenović, ovogodišnji dobitnik nagrade Miloš Žutić, će biti naš gost. Dobro jutro i uz ove slike topljenja snega. Nadamo se da će tako i biti i da će zaista proleće i vrlo konkretno doći uskoro i u naše krajeve. U nastavku idemo odmah sa pozorištom. Pa isključivo u pozorištu i sad ja opet kažem, stvarno nije bilo tu nekih naglih rezova da sam mi rekao ne, to je to, samo želim to, nego prosto se tako nametale stvari i kada su počeli da se nameću tako i da se tako otvaraju, ja sam se prosto tome samo i posvetio. Pripremali se nešto novo? Nije bilo ni jednu utakmicu, a da su u ruke desničara uz pomoć Zdravka Mamića dospele 1000 karata. Ono što je sigurno jeste da zvanično na stadionu neće biti navijača. Ovo je bilo sve od nas. Nešto hladnije vreme, mogućnost kiše u višim i planinskim krajevima, to ste čuli već od Anđelke, a uživajte sada uz Flamenko. Vi se vidimo ponovo i sutra ujutro. Prijetno!